čast, svaka čast. Milo je Bubonja i par nepar. Evo ako sada ćemo da čujemo i Marka i njegovu recitaciju, a onda poslasticu smo ostavili za kraj. Hvala. Marko, da čujemo recitaciju. Prvo nam reci šta, kako, da znamo, da uputimo gledalce. Pa eto, to je jedna recitacija na kineskom, koja je u stvari... To sam naučio kad mi je bio supruga i sin tamo i on se družio sa svojim, da kažem, vršnjacima, kinezima koji su to učili, sa dečicom, i onda sam ja to naučio i kako bi mogao i njega da naučim da, eto, da u druženju s njima, da i on nešto zna, eto. Izvoli. Xiao Yance Chuan Huai Nian Nian Chun Tian Lai Zhirli Wo Wen Yance Ni Wei She Lai Yance Shuo Zhirli Di Chun Tian Cui Mei Li. Bravo, bravo. A sad da molim ti prevedi ako. Pa da, da. Kaže, mala lasta dolazi ovde svakoga proleća. I ja sam pitao malu lastu zašto dolaziš ovde svakog proleća, a ona mi je odgovorila, ovde je proleće najlepše. Hvala. Sad, to je, možda na našem ne zvuči tako, ali to je na kineskom su oni uklopili, kao što bi gospodin bi znao. Na našem jedna lasta čini proleće. Da, da. Da. Marko, hvala puno. Lana, sada, kako sam i rekao, poslatica za kraj, šta slušamo, šta pevati uživo? Pamtim još. Lana i par nepar band, jedan aplauz, molim vas. Prolazi moja mlado, dolaze druga vremena, ono što je nekad bilo, toga sada više nema. Ono što je nekad bilo, toga sada više nema, ali ta ali pamtim još one livade, one rijeke, one šume i puteke, staru majku dok se smije i ognjište što me grije. Hvala puno, lepa Lana i par nepar bend. Dakle, ukoliko želite da uživate u muzici benda par nepar, www.parnepar.com ili ih potražite na Facebooku, par nepar bend muzika za svadbe. Hvala vam puno na ovoj izvedbi, i vama Lana i hvala vama lepo. Miloje, hvala. I naravno Borise i naravno tebi Marko. A mi sad... No, pokloni. Agro živ kompanija, Agro još, živ. Još, svaka čast. Naravno, najbolje za porodicu. Vi stavljate iz koleginica Nona svakako nam deli ove pravi poklone. Domaći. Jedna od novih linija u Agro svaka živu. Čast. Gotova jela su u pitanju. Pileće ćufte. U paradajz sos. O, grašak sa pilećem mesom. Pa, grašak sa pilećim mesom. Đuveč sa pilećim mesom. I pileći paprikaš. Fasulj sa sujim rebarcima. Svašta nešto tu ima, da, da. To je kompanija Agro Živ. Sa rebarca suva stamena kad kuva, da te Bog sačuva. Šta bi pesnik rekao, lepa Lana kao onih dana. Ja. O, hvala. Kompanija Agro Živ, najbolje za porodicu. Dakle, i nemojte zaboraviti, tu je i ona junior linija, dakle junior paštete i parizeri Luka i Ljubica. Tu su naravno njihove viršle. Sve što poželite, mi idemo dalje.
Evo nas u rubrici da te pitam. Ovoga puta ja ću mnogo manje pričati, a ulogu voditelja preuzet će moji gosti. I idemo redom. Boris, se pitate nešto Lana. Lana, šta je glavni presudni element za očuvanje dobrog braka? Pa, ako mene si pitao, ja ću ti odgovoriti. Tolerancija. Mislim da čovjek mora, u stvari, svi mi kad se zaljubimo, eto da kažem, vidimo samo sve lepo u čovjeku. Međutim, vremenom dođu i teškoće. Vremenom počnemo da ga volimo, čovjeka. U stvari, to jeste tako. Da. Kad neko kaže, znaš što je navika, meni kažu da 37 godina su u braku, kad ja kažem, ja često volim sad da kažem da ja volim mog supruga i to priznajem javno, to ne govorim zato da bih sad sebe nešto veličala, ne. Jer što smo stariji, sve više vidimo, matene isto mislimo, ja nešto pomislim, on to kaže. Svaki, nije to sad da ja ne mogu bez njega ili on bez mene, možemo jedno bez drugog, ali mislim da treba da imamo jedno prema drugome zaista jedan vid tolerancije u svemu, bez obzira, mislim, nećemo se lagati sad da kažem, ja, znate, on mi je jedin ili ja sam njemu jedina ili ne znam nija šta. U životu se milion puta vi zaljubite, ne morate vi da se zaljubite u nekoga i da budete s njim. Znači, što je rekla Desanka Maksimović, ne, nemoj mi priči, hoću iz daleka da ljubim i gledam tvoje oka dva, je sreća lepa, samo dok se čeka. Ma da je samo dva oka. Je. E, to vam kažem, zato govorim. Znači, jednostavno, smešno je sad da kažemo, sad svi smo na ovom, svi smo jedan drugom nekako, ne znam u čemu verni. Vi ako pomislite, na primjer, sad znaš, voleo bih da budem sa ovom ženom, samo mišlju, vi ste, znači, tog čovjeka možda povredili, eto tako da kažem. Ali nas dvoje smo našli jedan zajednički jezik i sad u ovim godinama, iskreno vam kažem, 37 godina sam u braku, udala sam se jako mlada, 75. godine, imala sam maltene, falilo mi dva mjesta do 15. Ali verujte mi, nisam zažalila i daj Bože samo da smo još dugo ovako, moj suprug i ja zajedno, živi i zdravi, pa eto. Ne kaže se više da si mi živ i zdrav, nego da si mi agroživ. Bravo! Možda. Bravo, genijalno. Lana, genijalno. Ima jednog divnog muža i razumnog. Da, da. E, to je ono što smo govorili, da. Normalno. Ne samo tolerancija, nego što kažu, da. Kad si ti rekao, zna se ko mora bude glava u kući. Ma nije to. Jedan i drugi, moramo da popustimo, znači... Ma interes je isto, brak je jedan, on se prelazi u jedan interes. Pa ne znam da li je interes. Evo, izvinjam se što sada nastavljamo. Nije to neka polemika sada da tu polemišemo. Ja nisam imala nikakav interes kad sam se udala. Da zato što se sačuva brak? Pa, to je pitanje zašto da sačuvamo brak. Jednostavno, ja sam gledala... ako ja ne osjećam prema tom čovjeku ništa, a sad gledam neki interes od njega, to za mene nije. Ja sam se davala i sad se dajem samo emocijama, samo strašću. Znači, ako... Moramo sad da budemo realni. Ako ne postoji ništa u tom krevetu, ili da me pipneš samo, gotovo, neću s tobom da živim. Ovdje ja sam mnogo, takva. Mnogo se insistira na nameštaju da vam kažem. A agro živ je sponzor. Te krevet, kao da ne postoje sofa, trosed, dvosed, postelja, bušek na naduvavanje i tako. Dobro, bravo. Eto, hvala na odgovoru. Bravo. Lana, pitate Marka nešto. Pa, evo, ja bih ga pitala kada se u karijeri osjećao najsrećnije ili najispunjenije, eto. Kada sam se osjećao? Pa, recimo, to je bilo skoro, pre dve godine i to je trajalo, recimo, dve godine. Bio sam u Kini, taj klub gde sam bio je oformio novu ekipu, došao je novi trener i nekako smo, u početku nismo baš imali neke rezultate i posle je to krenulo jako dobro i jako smo se lepo družili i iako je trener bio dosta stariji čovek, ali je nekako se, da kažem, spustio na naš nivo i on se šalio s nama, jer je to čovek koji je prošao svet i malo je i dosta je pamet, inteligentan i osvojili smo i u Kini, bili smo te jedne godine drugi,
ušli smo u Ligu šampiona Azije, sljedeće godine smo osvojili kup Kine i tako da smo imali, tu sam imao jedan period od 2 godine stvarno i sve jako pozitivno i tu sam se osjećao najsrećnije. Eto. Hvala, hvala na odgovoru. Marko, pitaš Miloja. Pa evo, da ga pitam kad i kako je odlučio da postane pevač? Teško pitanje, ali dobro, provizorno. Ja sam u Beranama još pevao, ali to je ono stidljivo, jer sam uvek imao kompleks niže vrednosti. Mislio sam da neko bolje može to od mene. I kad sam došao da upisao fakultet u Beogradu, počeo sam na Brcošijadima da pevam malo na tim skupovima studentskim i video da to publika lepo je reagovao na to i moj kum Dragan Jevtić me par puta prijavio na nekim takmičenjima, osvojio poneku nagradu i vidim da to nije šalo, da već ozbiljnije gledam na te stvari, posle sam se malo okuražio i znači ozbiljnije u studentskim danima. Hvala. Dobro, i Milo je pitate Borica. Evo, najteži zadatak sam dobio večeras. Ali zbog njegove pesme Ako jednom sreteš Mariju, ja sam dao ćerki moje ime Marija. Ta pesma je kriva i Tomina pesma isto Marija. Ono, prokleteva nedelja. I on je mnogo dobrih, kao što je peo večeras onu pesmu njegovu isto što su snimili Rali i Mira, to su antologijske pesme. I mnogo ozbiljne pesme. Znači, kažem, ozbiljne pesme. I kako je uspeo posle tih ozbiljnih pesama da se bavi parodijama, jer to je mnogo teško. Kako je uspeo i svaka mu čast na tome. Jesi ti sad to mene pitao? Ja, da. Dakle, posle onog i onakvog Borisa koji je komponovao sentimentalne pesme. I to mladog Borisa, mladog Borisa. Mladog, da, ja sam od 16. godine najozbiljnije pesme pisao. Počeo da stvaram, pa sam onda nataložio jedno 100 pesama do trenutka dok nisam nahvatao Mikija Jevremovića na prepadi, on snimio Ako jednom vidiš Mariju i niz još hitova, pa onda 30-ak pevača u tadašnjoj Jugoslaviji snimilo moje pesme, pa onda dakle i narodnjaci i za decu i za mnogi fine. Mnogi ne znaju u jednom trenutku sam dozvolio da onaj Šeret Šaljivđija, zezator koji čučao u meni od malena i koji se pojavljivao kad sam bio u igri napolju sa decom ili u školi, zbog čega sam bio izbacivan iz učionice jer sam pravio štosove, dakle taj se pojavio i onda sam ja smislio i izmislio Rokire Smoravu. A onda posle toga, pošto je sad morao sam da shvatim da će to biti, kao što si ti shvatio da će ti to biti profesija, ja sam shvatio da je ovo preorijentacija u karijeri i onda sam do 91. druge snimao, snimili 19. albuma, a onda sam počeo sa ovim televizijskim show programima, od čega najviše humorističkim, snimio preko 1000 takvih emisija, onda zaključio Rokire Smoravu u jednom trenutku pre 4 godine 20. albumom i 220 pesama i sad kad pogledam unatrag, ako jednom vidiš Mariju, pesma po kojoj su neke Marije dobile imena, Tamara, takođe moja pesma koja je inspirisala roditelje, kao i Tako je plakala Isidora, da. Inspirisala neke roditelje da daju imena svoje deci, potpuno za mene začuđujuće je bilo kada su pre 2,5 godine moja ćerka i moj zet svojoj ćerki dali ime Anabela,